I pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal Vindra. Današnji klipu otvaramo kejve, ali prije što počnu sa klipom, htio bi da pozdravim, tačnije da dam veliki pozdrav za dva lika, to su Mabija i Nanea. Veliki pozdrav za njih zašto su mi se javili na serveru, znači ako mi se javite samo pišite MSG Crispleg i tražite da hoćete pozdrav i ja ću vam ga dati, znači tako možete dobiti veliki pozdrav. A da ne zaboravim da pozdravim ostalo družine koji su pisali komentar hashtagom družina, to su Petar Spasić, Strahinja Cvijanović, Semir Andvić i Navun. Tako da pozdrav za njih, ako vi želite da dobijete pozdrav samo kucajte hashtag družina i bilo koji komentar i dobit ćete ga, tako da bacamo se na klip. Pozdrav! I evo nas na spawnu kao što vidite, danas ćemo da otvaramo na Skyblocku 9 šima ključeva, znači lajkujte obavezno, znači lajkujte ovaj klip ako vam se bude svidjelo, time mi dajete podršku da snimam više klipova i time mi dajete sreću, znači nadam se da ćemo nešto dobro dobiti iz ovih šigma, znači danas evo što se može sve dobiti, znači možete dobiti Tall Skid, 2 bekana, ne znam ni čemu služi ovaj Herb C, ne znam ni ja, pišite u komentarima ako znate šta je ovo, znači čemu služi ovo, ne znam ni ja. Sandstone Kid možete dobijeti, Endstone Kid, Nether Kit, Wall Kit, Skeleton jaje, to ne znam ni čemu će vam, ni zombija, ne znam ja čemu ovo, ni ove pare, znači to je mnogo korisno, znači ja bi najviše želeo da dobijem spavnere. I ovu knjigu, to je mnogo korisno, i ne zaboravimo našeg gosta. Stefke, brate Stefke, kao i uvek Stefke. Znači Stefke je na svakim otvaranju, da, znači... Stefke ti se uvuče u kuću i ti ne znaš šta radi. Znači na svakom klipu gdje će biti otvaranje će biti uglavnom Stefke, znači... Skoro uvek. Skoro uvek, neki neće, ali uglavnom će biti. Znači ajde da prvi počnemo otvaranje, da vidimo šta ćemo dobiti za danas. Molim te nešto dobro. Upa, šta je ovo brate, odmah s prvog pokušaja smo dobili. Šta je to? Ja ne mogu da verujem, spavnere. 2 spavnere smo odmah dobili. A brate, meni si još više, kako su spavneri? Ne znam ni ja, ali ćemo sad čuti, znači ljudi ovo je nevjerovatno. Znači piš, lajkujte odmah i ovaj klip, znači ne mogu da verujem, odmah spavnere smo dobili. Ne znam, neko sprzda ovdje. Ne mogu da verujem, pozdrav za ovog lika, ovog Skycrafter, ne znam ovdje ime, pročitim, izvini ako ne znam. Good, cute love. Znači neko me zezna, kako je moguće da smo odmah spavnere dobili? Slučajnost. Neko me ovdje sprzda. Ajde da vidimo šta će broj 2 da bude. Znate ljudi, ovo je nevjerovatno. Neko me zeza ovdje. Opet ovo. Ovo sam i prošli put dobio, znači ne znam čemu će mi ovo služiti. Ne, stavi u shop ili... Ajde Stefki, sad si ti na redu. Ajde, veka. Pozdrav za Lessinga. Opa! Promašili smo. Opa, 2K i 500! Veliki pozdrav za ove likove što sad napišu. Veliki pozdrav za njih. Znači veliki pozdrav. Sve na Skyblocku koji trenutno igraju, sve za igrače. O, brate, što sam preskočio bekona? Opa! 2 steka soulseda, znači ljudi ovo ću odmah u shop da stavim. Ajde da sad stavimo ovo u neki chest, brate, prepustiš. Znači ljudi ovo ću odmah u shop da stavim, znači računajte da ću ovo na shop staviti. Znači svi likovi žele soulsed, znači daću vam ga. Ček, šta sam ja... Nisi valjda bacio ključ jedan? Nisam ga bacio, ne brinite. Ne znam gdje da stavimo ovo, moramo odmah samo česti. Izvinite, ja ću položiti klip dok ne smesni ove stvari, onda ćemo se odmah vratiti. I evo nas nazad ljudi, izvinite, morao sam da ispraznim, inventor je prepun je bio. Sad krećemo na peti pokušaj, tačnije 5 otvaranje. Znači već smo dobili najbolje ono što sam želeo, da vidimo šta ćemo još dobiti iz ovog šigma. Molite nešto dobro, molite! Sad sam i Nether zvezde dobio, ja ovo sanjam brate, ovo nije normalno. Neko me sprda ovdje, znači neko me ovdje ozbiljno sprda, znači kako je moguće da dobijem sve najbolje?
Nek mu napišem. Ajde, sad si ti Stepke na redu. Ma šta ću ja dobiti? Kramp, a kakav to kramp? Ne znam, vidjet ćemo, to je kit. Opet Nether kit. Brate, od 2 puta zaredom dobijemo ovo. A, dobro je to. Dobijaš soul sand. Ljudi, izvinite, moram opet da kliknem pauzu da opet ispraznim teriju. Vidimo se za koji trenutak. I evo nas nazad, morao sam opet da ispraznim ovaj intro, znači ne mogu da verujem, znači šta je ovo danas? Mali neki hagu ili su plugini se pokvara, znači ne mogu da verujem kolike dobre stvari sam dobio, znači ovo je nevjerovatno, znači uvek uzmite 10 šigma, znači uvek ćete dobiti nešto zagarantovano dobro, znači uvek ćete dobiti, znači ja ne mogu da verujem. Koliko ovo ključ moćan. Ajde da vidimo šta je sljedeće, molite nešto dobro, sad mi nije ni toliko bitno više. Opet! Vrate, 3 puta zaredom sam dobio isti kit. Ne mogu da verujem, znači Soul Sand će biti mnogo puta, znači mnogo ću ga prodavati, znači ako želite da nabavite Soul Sand možete kod mene da nabavite. Ja nemam tu opciju, izvini druže, ja tu opciju nemam, znaš što sam ja Skycrafter. A ima to ovaj drugi? Samo Sky Lord ima. Aha, okej, ajde. Vidite društva, ja nemam tu komadu, ajde vidimo šta je sljedeće. Ajde vidimo šta je sljedeće. Veliki. Ko je? Ti otvaraš. Ja? Sad Stepke otvara, da vidimo šta će on dobiti. Znači sad mi nije bitno više, znači više mi nije bitno, znači dobio sam ono što sam najviše želeo. Opa! Ljudi, pišite mi u komentaru čemu služi ovaj Heart of the Sea, znači ja ne znam čemu služi ovo. Znači ako neko zna, pišite mi u komentare ako neko zna. Znači pišite mi. Znači izvini druže, molite da ti ignorim, znači ne mogu da ti dam stvarno. Da vidimo šta ćemo sad. I da vidimo šta ćemo za zadnji ključ da dobijemo. Opa, Sandstone. Pa nije toliko dobro. Znači ljudi, ne mogu da verujem šta smo sve danas dobili, znači ovo je nevjerovatno, znači lajkujte ovaj klip da dođe što više lajkova, znači ne mogu da verujem što se dešava, znači ne mogu da verujem, znači hvala vam ljudi što ste gledali ovaj klip, znači ne mogu još da verujem što sam sve dobio, znači ne mogu da verujem, znači ako vam ikad bude trebalo neke dobre stvari, znači znati koji ključ da otvarate, znači ovaj Sigma je najbolji za ovo. Znači najbolji je, znači mnogo se dobije od njega. Možete spavljanja dobijete, vidite koliko košta spavljanje, znači ja sam dobio 2, za džabe sam ih dobio. Znači dobio sam 2 spavljena, nisam ni platio sa se pojima, samo nekih 81 sam se pojima, znači do sljedećeg klipa vidimo se, znači nadam se da ste uživali, znači lajkujte klip ako vam se svidio, znači ako vam se svidio, znači ako vam se nije svidio možete izaći i opalite diznak, znači svejedno mi je. Znači hvala vam na gledanju i do sljedećeg klipa vidimo se, peace!